Ima temu jutra, poštovani gledaoci. U Vranju juče počela izgradnja jeftinih stanova za pripadnike Vojske Srbije i policija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da će ti stanovi osigurati i olakšati budućnost pripadnicima snaga bezbednosti na jugu Srbije. Koliko stanova će ukupno biti izgrađeno za pripadnike bezbednostnih snaga, kojim sve gradovima, kada će oni biti useljivi, to je samo jedna od tema za našeg jutrašnjeg gosta, potpredsjednika vlade i ministra unutrašnjih poslova, gospodina Nebojšu Stefanovića. Hvala što ste došli na naše jutro. Dobro jutro. Da, malo mi je teško da zvoram sama sa vama sam bez koleginice, ali eto, bit će to, nadam se, veoma brzo u redu, pa ćemo zajedno sedeti nasuprot vas. Pa to je bila zaista užasna stvar koju smo svi čuli to jutro i srećemo što te prve informacije, ja uvijek volim da gledam to iz pozitivnog ugla, prve informacije govore zaista ono što su lekari saopštili da se ona oporavlja i drago mi je zbog toga da vidim da, video sam 1000 puta sam bio ovdje kod vas i video koliko je borac i neretko nadgovori vas što nije teško, što nije lako u televizijskoj emisiji, tako da sam siguran da će, drago kad je tako što da, će ovo, da će ovu borbu Deja da dobije i da će se brzo vratiti. Da, sva naša podrška. Idemo na ovu temu. Bili ste, vidjeli ste, budućnost Srbije je akcija koju je pokrenuo predsjednik Vučić. Na neki način i nama, ajde kažemo, pred nas stavlja činjenicu da Srbija nije samo Beograd, Novi Sad, Kragujevac ili neki drugi centar, već da imamo, ajde kažemo, potrebu da podstaknemo razvoj nekih krajeva poput Vranja i, ajde kažemo, juga Srbije, gde se govori o izgradnji upravo taj bezbednosni sektor je tu možda i najznačajniji, ali tako? To je neka vrsta te opasnosti i od Kosova i od tog graničnog pojasa ka Makedoniji i tu pripadnici bezbednostnih snaga moraju imati, ajde kažemo, sve te uslove. Radi se o stanovima, kažu, novosti za stan od 50 kvadrata, rata 50 evra. To je jako podsticaj. Pre svega, ovo je nekoliko važnih stvari koje su, da kažem, u jednoj stvari obuhvaćene, pre svega, i predsjednik i vlada želi smo da pokažemo poštovanje prema ljudima iz sektora bezbednosti, iz policije, vojske, službe bezbednosti, dakle, onim ljudima koji stvarno rade težak posao i koji nemaju priliku mnogo da komercijalizuju svoju delatnost. Dakle, oni zavise od svojih plata koje primaju i država tu mora da pokaže i veću brigu i veće poštovanje. Naravno, u sljedećoj fazi da razmišljaju o mladim stručnjacima, lekarima, naučnicima, ljudima iz prosvete, drugim kategorijama kojima bi moglo na sličan način da rešava to najvažnije, rekao bih, životno pitanje. I ono što je druga važna stvar je, naravno, da se pokaže da tamo gde službuju, pre svega što se tiče policije, policajci za razliku od vojnika moraju suštinski da službuju u delu Srbije gde žive. Zato što ako govorimo o policiji u zajednici i o obaveštenom modelu rada policije, nije praktično da vam policajac putuje 200 ili 300 km da negde službuje, a da suštinski živi na drugom mestu. Te vi njemu... Moram reći da je bio slučaj prethodnih godina i decenija. Sretao sam ljude putujući, na primjer, do Niša nekim poslom, apsolutno, koji se vraćaju kući uveče, a i manja popuna, da. Manja popuna je bila, recimo, i u Beogradu i dešavalo se da ljudi putuju iz daleka, da su umorni, kad već stignu na smenu, da već nemaju punu snagu da obave taj posao. I vi sada morate u tim gradovima da rešavate, da hoćemo da pokažemo da jednako vodimo računa i o Leskovcu i Nišu, Vranju, kao što vodimo o Loznici, Šapcu ili Valjevu, isto kao i u Beogradu, Novom Sadu, Subotici i tako dalje. Dakle, u svakom delu Srbije, istoku Srbije i zapadu Srbije, svim drugim delovima. Dakle, vrlo je važno da se ovi po vrlo, veoma, rekao bih, veoma, veoma povoljnim uslovima, evo vi ste rekli, dakle, neki od zavisnosti, naravno, cena će biti negde od 400 do 550 evra po kvadratnom metru, zavisnosti od grada, naravno će najskuplji biti u Beogradu, ali to će u Beogradu biti suštinski 2 do 3 puta ispod realne vrednosti, tržišne vrednosti stanova. Dakle, ljudi će imati ozbiljnu korist u tom smislu da će moći da svoje porodice smeste u stanove koji će moći da plaćaju iz svojih plata. I to je naravno i veoma značajno da se pokaže, pored brige, da se pokaže da država razmišlja o opstanku u svim delovima Srbije. Dakle, mi ne možemo da dozvolimo da se ljudi iseljavaju, ne smemo da dozvolimo da se to, da se pretvori samo u selidbi ka većim centrima, iz većih centra ka Beogradu i da je to faktički budućnost naše zemlje. To ne sme da bude budućnost. Mi moramo da ostavljamo porodice i u Vranju, koje nije malo, Vranje je veliko, Vranju živi preko 80.000 ljudi. Dakle, mi moramo da nađemo način da Vranje, da svi okruzi koji se naslanjaju tu
moraju da opstaju i da mi nalazimo načine da ostavljamo stanovništvo. U stanove koji ste videli juče, dakle prvi početak radova i ta kompanija turska koja je započela, ona tu ne može da zarade veliki novac jer je pitanje da li će ga uopšte zaraditi jer je cena kvadrata niska, ali oni to rade jer hoće referencu da mogu da kažu da su učestvovali u tako velikom projektu. Jer ovaj projekat u koji će samo u prvoj fazi imati oko 8-9 hiljada stanova, dakle samo u prvoj fazi. Naš plan je da svi oni koji su konkurisali, dakle to je cilj državi koji ona može realno, zahvaljujući jačanju naših finansija, i to je o tome juče i predsednik govorio, dakle naš cilj je da svakome ko je konkurisao obezbedimo iz tih struktura, da obezbedimo mogućnost da kupi stanove. Mogu da vam kažem, ja sam bio veoma zadovoljen kada sam video da, što se tiče Ministarstva unutrašnjih poslova, je ta, da kažem, kada pogledate šemu rasporeda zahteva za stanove, da je ona veoma jednako raspoređena po Srbiji. Dakle, u odnosu na broj stanovnika i u odnosu na broj službenika koji rade u tim jedinicama, znači veoma ravnomerno. Evo, mi imamo gotovo 200 zahteva samo u Vranju. Gotovo 200 zahteva samo za Ministarstvo unutrašnjih poslova. Preko 1300 zahteva u Nišu. Dakle, hoću da vam kažem, ljudi žele da žive u sredini u kojoj su sada, žele da ostanu tu i ovo je veliki iskorak države da im u tome pomogu. Da, nadamo se i taj, da kažemo, povećanje plata da će doprinjeti boljem standardu pripadnika snaga bezbednosti, da ne bude kao, ajde kažemo, 90-ih i 2000-ih, da pripadnici bezbednostnih snaga rade na ulazima diskoteka i ne znam koje kakvih objekata. To je nešto što također tako iznurivalo njih u procesu, tako? Oni su već sada, dakle, pripadnici službe bezbednosti, ali kao i ostatak državne uprave, ovog februara, dakle, sa prvom platom koju su primili januarskom, su imali suštinski povećanje koje je bilo za sve njih. I neki će samo od povećanja moći da plaćaju ratu. Dakle, samo ovo povećanje će im biti dovoljno da pokriju ratu za stan mesečno. Suštinski država mora da vodi računa o tome i mi zaista to radimo. Ali, znate, ne pada to s neba. To nije stvar koju kažete, hajde da povećamo plate, pa sad to neko hoće ili neće da poveće. Čini pa mi se uzimaju krediti, pa se zadužuje. Tako, možete da uništite vi zemlju. Možete da prodate EPS i Telekom, možete da prodate sve što ima državnom vlasništvu, možete da se zadužite, da uzmete neke kredite i da 2-3 godine podignete još 10%, još možda i 20% plate penzije. Penzije ne toliko veliki fond, ali da podignete još 5-10%. Ali će za 2 godine doći u situaciju da nećete možda moći uopšte da ih isplaćujete. Mi smo već bili u tom scenariju. Da. Mi smo to vidjeli. To je 2012. smo došli na ivicu da li će sledeće penzije biti. Pošto ljudi moraju da znaju, penzioni fond se dotira iz budžeta, tada je bilo između 50-60%, sad mislim nešto ispod 40%, nemojte me držati za reč, dakle, značajno je spušteno i to, jer je ogroman fond u pitanju, ali hoću da vam kažem, ne smete da dozvolite da vam se ekonomija zasniva na samo čistom populizmu, jer vi suštinski lažete svoj narod. Vi onda ljudima kažete da ste nešto stvorili, što niste stvorili. I onda kad ljudima tako, na takav način učinite medveđu uslugu, vi ih dovodite u situaciju da oni rizikuju da li će imati svoju budućnost uopšte. Da li će imati budućnost za 2 godine? Ovo je realan, dakle, politika koju je uspostavio Aleksandar Vučić je politika realnog podizanja standarda na bazi jačanja ekonomije. I to je jedino što smemo, to je jedino što svako normalno može uopšte da zamisli. Nije bilo tako. Do 2012. godine smo imali bajke. Imali smo priče, maskirali su kao što su to radili neki u lokalnim samoupravama, tako je radila često država. Kad ih pitate o deficitu, kad govorimo o deficitu, kad govorite o dugovima, ovo što im ne odgovara, ako je dug, recimo, EPS-a ili dug dve velike lokalne samouprave, to ćemo da stavimo ovamo, to ćemo da sakrijemo, a govorit ćemo samo onome što je opšti dug države. Pa ne može tako. Mora da se uzme sve, pa jel država nije dužna ako se zaduži državna kompanija? Jel država nije dužna ako se zaduži lokalna samouprava? Pa naravno da jeste. Tako. Na kraju krajeva građani to moraju da plate. Nije to ala begova slama, kao što je doživljavano nekada, neko će drugi da nadoknadi i država je neki sve mogući mehanizam. Tada je samo bilo važno trpanje u džepove, oni su to, te vlasti su tada to radile vrlo efikasno za sebe. Ali su ljudi stradali zato što je 400.000 porodica ostalo bez hleba od 2008. do 2012. Znate koliko je to ljudi? Da, to je više od jednog Novog Sada.
pored ovog svega i novih uniformi, ja tako da kažemo, nekih novih uslova za rad u Osečini, Užicu i drugim centrima, otvorili ste i nove, ajde kažemo, nove objekte u kojima će raditi pripadnici MUP-a. Ja često su mi govorili i neki pripadnici MUP-a prethodnih godina i decenija kako rade maltene u nekim manjim mestima, nekim objektima koji su onako sklepani. U velikom broju slučajeva se, kako su godine prolazile, MUP je faktički dobio zgrade 50-ih, 60-ih, 70-ih godina prošlog veka, dobio od lokalnih samouprava one zgrade koje opštinama nisu bile potrebne. Dakle, retko se dešavalo da se za MUP gradi planska zgrada. Mali broj slučajeva je takav, uglavnom su to bile zgrade koje je koristio neko drugi, pa ih je policija dobila. Mi smo ove godine otvorili potpuno rekonstruisano, dakle, to nije nova, da kažemo da je podignuto temelja, ali spram onoga što je u nju uloženo, gotovo da je novo. Jer je bukvalno došlo se do cigle, dakle, skinuli smo sve u potpunosti. Nove ploče negdje izdivene, negdje ojačani temelji, negdje urađene, znači kompletno nova struja, nova izolacija, sve novo, nove instalacije, sve vrste, svake vrste. I da omogućimo naravno i tehnološki veću mogućnost tih zgrada, jer znate, ako govorimo o pametnim kamerama, ako govorimo o mogućnosti da ugradimo što više informatičke opreme, onda i te zgrade to moraju da podrže. Dakle, gotovo nova zgrada napravljena u Osečini, gde smo za naše policajce i vatrogasce prilagodili njihovu mogućnost funkcionisanja, dakle, da to zaista budu savremeni, moderni uslovi. Potpuno nova, velika zgrada u Čačku, koja je faktički proširenje kapaciteta do sada postojeće zgrade, dakle, potpuno nova sagrađena pored njih, gde će biti smešteni celokupan sastav kriminalističke policije. Dograđen jedan kapacitet na zgradu u Užicu, dakle, da smo jedan ceo sprat ljudima omogućili, mi smo to pokazali kako izgledaju te nove moderne kancelarije za ljude, i to nije kraj. Uskoro završava se policijska stanica u Aleksandrovcu, uskoro će ona biti u potpunosti gotova i nova zgrada u kojoj ćemo useliti policiju, ali radimo i za sektor vanrednih situacija, radimo trening centar u Mladenovcu, dakle, tu uložimo novac gde ćemo imati mogućnost da naše ljude treniramo. Kao što i u Vranju, radimo regionalni centar za vatrogasce spasioce, dakle, nova zgrada, i to nije sve. Mi u jednom većem broju gradova radimo i rekonstrukciju policijskih stanica i šalter sala, tamo gde građani dolaze da završavaju svoje poslove, i hoćemo da pokažemo poštovanje i prema policajcima i drugim ljudima iz MUP-a, ali i prema građanima koji dolaze kod nas da završavaju svoje potrebe. Mnogi okruzi u Srbiji, mnoge sredine su bile u temere zapuštene, da je to ličilo, kako su mi neki ljudi govorili, kao na neku maltene Hirošimu i Nagasaki, tamo su bacane nuklearne bombe, poput nekih gradova koji su bili prosperitetni prethodnim decenijima, na primjer, Lebane, maltene, koliko se selilo ljudi i tako nešto, pominje se tu. Neka ta statistika je baš zastrašujuća, ali evo, radi se na tome. Pčinski okrug, ulaganje u infrastrukturu, strane investicije, brojne bolnice, vrtići, škole, domovi zdravlja, domovi za stare, to je nešto što smo imali priliku juče da vidimo. Da kažem, i Pčinski, i Jablanički, i Moravički, ali ne samo ti okruzi. Dakle, imate situaciju da je, nažalost, jedan dugi niz godina nebrigom tadašnjih vlasti i današnje, da kažemo, i što žele da se vrate na vlast, i Đilasa, i Tadića, i Jeremića, i Obradovića, i svih ostalih. Dakle, Srbija je pretvorena u krug dvojke. Svi su trčali samo tu, i to je bilo važno. A verujte da su i tu lošu radili posao. Dakle, često se pričalo o tome u javnosti. Kako su oni, vi biste zamislili, to neka elita, da su ti ljudi bili, da su ti ljudi obavljali funkcije. Tadić je bio predsjednik Republike, Đilas je bio, i obojica su bili predsjednici Demokratske stranke, Đilas je bio i ministar, i direktor, i gradonačelnik. I vi biste rekli, evo, makar da su u Beogradu, da su sve, evo, kad pričamo o resoru kojim rukovodim, da su sve policijske stanice cakom pakom, da to blista. Daleko je od toga. Situacija u Beogradu je jednako teška kao i u drugim delovima Srbije. Korupcija koja je vladala, kad se setimo samo najeksplicitnijih primjera kog mogu da se setim, je afera sa Bulevarom Revolucije, gde je uzet namerno drugoplasiran izvođač čija je ponuda bila 650 miliona dinara skuplja. I sad se vodi sudski proces za to. Ali hoću da vam kažem, tako se upravljalo Srbijom. I ne samo onim delovima koje su devastirali, koje su to fabriku doveli. Ne samo što nisu doveli nijednu, nego su doveli do toga da 400.000 ljudi ostane bez posla. Kada je otvorena fabrika Meita, fabrika turbopunjača koji se prave i za BMW i Mercedes, koja ima vrlo visoku prosečnu platu, vrlo visoku. Kada pogledate
situaciju da je to prva fabrika koju je Aleksandar Vučić otvorio posle 10 godina u Beogradu. 10 godina nisu razmišljali o tome, trebali i taj narod, pa i u Beogradu da se zaposle. Otvarali su pa se kafići, kafane i samo je bilo važno gde će oni sesti da popiju kafu, neki od njih, kako će tu... Pa nisu samo tu... neki od njih, sedeli su u to vreme potpuno mirno, narkodileri sedeli, otvarali i kafane, i restorane, otvarali i gradilišta, gradili i zgrade i svi čutali. Ja, moj kolega, oni čutali nazvao, u to vreme. Ja, moj kolega, mislim da se radi o kolegi Milomir Mareću, da je to nazvao kapućino politika. Tako je to izgledalo, čini se. Da vam kažem, nije bilo ozbiljne investicije jer oni nisu uopšte, nije ih interesovala država. Kad kažem država, mislim narod koji treba od te države nešto da dobije. Kako da povećate penzije i plate, kako da imate više vozila za policajce i vojnike, kako da imate više medicinskih uređaja u zdravstvenim centrima, kako deca da ne imaju više računara u školu. Kako da to imate kad ne dovodite fabrike? Ne dovodite nikoga da investira u ovo zemlje. Pa vama treba neko da dođe da otvori fabriku da bi zaposlio 500, 1000, 2000 ljudi. Kad zaposli te ljudi, oni plaćaju porez. Oni primaju plate. Zadovoljni su oni i njihove porodice. Plaćaju porez državi od koga ona gradi puteve, gradi škole, gradi bolnice i sve ostalo. Ali ih nije interesovalo. Ja sam u Beogradu vidio kakva je nebriga. Mogu bih da vam pričam sat o tome šta se sve loše radilo. Imali smo situaciju da su otvarni fiktivno. To se sad time hvale. Dečiji vrtić Oblačak. Čekajte, otvor fikirno. U Beogradu, ne, vrtiš otvoren, ne, otvoren, ali kako? Nema grejanja, nema vode. Pa sjajno, da. Super, e baš divno da vam dete ide u školu u kojoj se cisternom oprema voda, u kojoj nema grejanja, u kojoj je sve šarena laža, koja je napravljeno da bi se neko slikao i da bi rekao super. Danas ima, popravili smo, napravili smo, doveli smo i vodu i grejanje. Ali to je radila neka vlast koju oličava Aleksandar Vučić, a ne ovi. Ovi koji su bili na vlasti tada, i Đilas, i Jeremić, i Tadić, i svi oni, nisu to uradili. I ne samo da nisu uradili. Šta su oni gradili? Oni kad su gradili, oni su gradili nešto poput onog puzzle grada. Ili replike Terazija. Da. Sećate se da je to vjorilo na vetru, razvlačili psi, lutalice, znači, a potrošeno po 600.000 evra. Za ovaj puzzle grad 30 miliona dinara da nikada nije počeo da radi jer su došli stručnjaci koji su rekli pa može nekom detetu da padne na glavu. I nikad se nije otvorilo. Jer sada pitate nekog, izvinite, a gde ode 30 miliona naših dinara? A to je samo kap. Pa šta je s podzemnim kontejnerima? Pa sećate se kako su izgledali posle par meseci upotrebe. Jer ih je dobila kompanija koja do tada nikad nije radila ni jedan. Nije uradila ni jedan. Neverovatna je činjenica da su oni posađivani na čudna mesta. Evo, jedno od tih mesta jeste Bulevar Oslobođenja ka Jajincima, gde se on nalazi maltene na ulici. Što je, ne znam, začuđujuće, gde nema ni prilaza, niti može da se čisti, niti da se isprazni. U Srbiji smo imali situaciju da stanovništvo nema u pojedinim gradovima da vidite da ne da nije otvarana fabrika, nego maltene kao da je neko ljudima rekao idite ovde, nema nikakve budućnosti. Kakve su imali u njihovo vreme budućnost? Kako su imali vreme budućnost kad ste imali da je, kad pogledamo bruto društveni proizvod u tim godinama bio minus 3,6? Da. Šta to znači? Da nam pada i ono novca malo što smo imali u toj jednoj godini, sledeće godine ćemo ih imati značajno manje. Da, pa jeste. Ali evo, da pređemo neke druge teme koje su izuzetno važne i opterećuju te odnose u regionu. To je pitanje bezbednosti i bezbednostnih pretnji. Pogledajmo, vidjeli smo razne pretnje koje su upućene ministru Dačiću od strane Pacolija. Dačić kaže, Pacolija vladu vodi ubica dece. Odgovore na uvrede, eto vidite, koje su bile prisutne na tom savetu bezbednosti. S druge strane, pretnja tog islamskog terorizma, tog faktora na Kosovu i Metohiji, nekog upada na sever, nekakvih mera, oni se ne osvrću, čini se da su držali ona njihova čitako ili kako se zove, da je držala lekciju celom svetu, kako su oni neki savez čovečanstva na tom savetu bezbednosti nazvala to šaradom, kako s takvim ljudima i šta očekivati od takvih ljudi osim nekog napada ili nekog terorizma. Tu se postavilo samo pitanje šta onda rade predstavnici kosovskih Albanaca tamo, ako je to sve nepotrebno, ako je to, kako je rekla, šarada, ako je to nešto potpuno neprikladno, kako god da ga nazovete, šta će onda oni tamo? Što su došli drugo? Kako neko može da to nazove Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija? Da sede najmoćnije države sveta? Kako možete na takav način da govorite o tome? Zato što vam se sad nešto ne sviđa.
Zato što sve zemlje, znate, to je veliki uspeh za Srbiju, to je veliki uspeh Aleksandra Vučića, ja ću budem potpuno otvoren. I ovo ne kažem zato što mi treba da Vučić kaže neku lepu reč za mene, ne, zato što je to istina. Aleksandar Vučić je uspeo da preokrene i politikom i ekonomskom politikom. Hoću da kažem da ljudi moraju da razumiju. I ta ekonomska politika je jedan deo zemalja uverila da se ovde radi o ozbiljnim i odgovornim ljudima koji imaju nameru da urade nešto svoje zemlje. Pre par godina mnoge te zemlje bi podržale čak i ubijanje Srba. I podržavale su. I nisu htjele i okretali su glavu od tih problema. I vi ste došli do toga da na jednoj sednici Saveta bezbednosti, ja ne kažem da je to ključna stvar i ne kažem da smo mi sve završili i da smo pobedili. Dakle, ne govorim to. Ja samo hoću da kažem da smo došli od pozicije da su nas preglasavali o veoma benignim stvarima, da smo došli danas da oni jednoglasno traže da Priština ukine taks. I opet kažem, nismo naivni da kažem da je to završena stvar i tako dalje. Ali pogledajte političku poziciju Srbije, recimo 2010. 11. i 2018. i 19. Pogledajte za samo nekoliko godina koliko ozbiljnošću, radom i odgovornošću možete da postignete da u svetskim okvirima ozbiljne zemlje, čak i zemlje koje su priznale takozvanu nezavisnost Kosova i Metohije, dođu da podrže stav Srbije, jer shvataju da je to zaista normalna pozicija i da ne može da se trpi ni kršenje CEFTE, ni prema Srbiji, ni prema Bosni i Hercegovini, ni SSP-a, ni uopšte, da kažem, takvo ponašanje prištinskih institucija. Ali je za to moralo mnogo da se radi. To nije došlo samo od sebe. Ja to hoću da kažem ljudima. Meni je samo, kad gledam ove koji hoće da se vrate na vlast, razmišljam kako bi se urušilo, kako bi faktički sve što smo gradili za relativno kratko vreme takvim ponašanjem. Jer oni kad odu, oni odu u Brisel da kukaju protiv svoje zemlje. Oni ne odu da se bore za svoju zemlju. Oni idu da nešto loše kažu o Srbiji. Ne bi li Srbiji bilo gore? I ja sam to gledao u mnogim istorijskim vremenima, u mnogim istorijskim segmentima Srbije. Kad pogledate da su ljudi odlazili u inostranstvo da kažu neku lošu reč protiv zemlje, da bi njihova politička pozicija možda bila lakša ili za milimetar lagodnije. Čuo sam jednog davno. A to je katastrofa. Što ovde gore, to nama bolje, fondovi se pune, mi radimo projekte i nama lepo. E, tako je to, ta logika. Ali nije svet slep. Mnogi od lidera, ozbiljnih lidera sveta vide kad se neko bori za svoju zemlju i umeju to da poštuju. Umeju da poštuju nešto što je i trud, i rad, i snažna ekonomija. Jer bolja ekonomija u Srbiji, bolja bezbednostna situacija u Srbiji, bolja situacija u svakom smislu znači da će ta komponenta Evrope biti jača. I Srbije jeste jača. Znate, nama raste bruto društveni proizvod, nama se povećavaju plate i penzije, nama se otvaraju nova radna mesta. Mi nismo, to ne može niko da kaže. Pa nekima to smeta, čini se. I u tom smislu, kada vi kažete ovo, dakle, i bezbednost je važna komponenta, zato što mi moramo da budemo potpuno spremni i obučeni i da se suprotstavimo svakoj mogućoj pretnji terorizma, jer jedan teroristički udar vam u celom regionu uništi sve to, dakle, i zato je potrebna saradnja koja zaista postoji. Dobra saradnja, pre svega u regionu, jer je tu naša zaštita, ali i sa velikim svetskim silom, i sa Sjedinjenim državama, i sa Rusijom, i sa Kinom, i sa Nemačkom, sa velikim silama koje mogu da nam pomognu i obukama, i mi to radimo, dakle, obučavaju naše ljude, koji mogu da nam daju informacije koje mi nemamo, jer naša, da kažem, kapaciteti Srbije nisu tako velike kao tih zemalja, i da možemo da zaštitimo naše građane i da budemo uspešni, evo godinama se trudimo i uspevamo, da budemo neko ko odvraća od bilo kakve pretnje Republike Srbije. Hvala puno što bili gost našeg novog jutra, vidjet ćemo se uskoro.